Gospodine Pešiću, prvo hvala što ste pristali da pokažete da živite kao sav normalan svet, a to je bilo evidentno i na ovoj promociji knjige. I zamolit ću vas da mi potpišete primerak, ali moram da kažem ono što mi se najviše dopalo u celoj ovoj priči danas je ta rečenica uvek je bolje pobediti nego izgubiti. Pa je, uvek su bolje dve velike baklave nego jedna mala, ja mislim. Vi ste danas, između ostalog i za vas, piše to kao light motiv, važno je da voliš ono što radiš. Tako je. Neke poražavajuće statistike u svetu kažu 80% ljudi ide na posao koji ne voli svakog dana. To su sigurno ljudi, ne koji, što kaže Kusta, koji nemaju sreću, nego su nesretni. Vi ste izvesni u ovih 20% koji imaju sreću. Pa ja ne bih to nazvao srećan, ja bih to nazvao jedno veliko zadovoljstvo. Sreća prati one, to je moja bila pre nedelju dana kad sam se vidio sa Kustom. Ja njemu kažem, ja sam rođen 28. avgusta na Veliku Gospojinu i ovi moji kad me vide i kažu, pa ti si srećan zato što si tada rođen. Kaže Kusta, kaže, to nije tačno. Ti si srećan zato što si ti za to zaslužan. Tako je. Čovjek kreira svoju sreću. Što kažu, što više radiš, imaš veće sreće, imaš više sreće. Tako da, sreća je relativna stvar. Svi mi, cilj nam je da budemo srećni, da živimo u slozi. Pre svega da imamo mir u svojoj porodici. Ako nam je porodica sretna, onda smo i mi sretni, onda nam je lakše i da sve te naše ciljeve, snove ostvarujemo, naravno. U vašem slučaju to bi mogli da se kaže sreća prati hrabre, ali prati i vredne. Pa jeste, i uporne. Upornost je jedna, upornost o tome se malo priča, a mnogo se priča o samopouzdanju. Ali upornost je stvarno jedna disciplina, ali tako kažem, koja stvarno zavisi samo od tebe. Tu od nikoga ne zavisiš. Znači, to je jedino što sam određuješ. Pričat ćemo puno o upornosti, o ljudima koji su vam pomagali, o porodici kao važnom segmentu, ali napolje vas čeka mnogo onih koji su igrali za vas i koji su učili od vas. Pa ja evo za početak, za kraj ovog prvog segmenta razgovora molim samo potpis. Može. Dobar dan u Pirotu. Dobar dan, otkud vi ovde? Pa eto. Dobro došli. U Beogradu smo uspeli da vas ukrademo samo za dve rečenice na promociji knjige. Zadovoljstvo. Teško je stići do mene. Pa to sam htela da vam kažem. Kažu da je jedino pravo mesto gde ste opušteni, gde vas ne jure novinar i Pirot. Pa, da. Je li tako? Može biti. U onoj lepoj knjizi... Ne, ovo je jedino mesto gde se sad nalazimo i tu u ovom delu ove naše porodične kuće, gde stvarno ponekada pomislim, to je jedino mesto koje samo meni pripada. Jer mi smo gastarbajteri, oni po čitavom svetu putujemo i uvijek se naravno vraćamo ovdje. U vašoj lepoj knjizi, koju sam pročitala umeđu vremenu, piše Pirot je mesto gde se rado vraćam, u kome sam uvijek nostalgičan, zapravo ne vraćam se Pirotu, ja živim sa Pirotom gde god da sam. Pa jeste te slike tako iz tog srećnog detinjstva nose po celom svetu? Da, apsolutno. Nekako sva ta priznanja u tom sportu, gde u tom sportskom životu se pobeđuje, gubi, putuje, ali uvek ti ostaje, uvek si u Pirotu, uvek si u tom okruženju tvojih drugara, prijatelja i... Ponekada stvarno pomisliš koliko ti je drago što si pobedio da ti ovi u Pirotu to priznaju. Nekako ti to ponekada predstavlja najveće priznanje. Pa kako kažu, najteže je biti prorok u svom mestu. I vi ste uspeli u tome. Pa, ja volim Pirota i Pirotčance, naravno. A stvarno imam osjećaj da i mene, one, ne da me respektuju, nego me stvarno vole. I... To vidim svaki dan kad dođem ovde, bilo gde
bilo gde da se nalazim, da li u slobodnom vremenu, da li se bavim sportom, da li idem na ovaj naš bazen, da li igram isto malo tenis ili bilo šta. Srećem sve moje nekade drugare, oni su naravno sada već, kako kažem, u godinama. Onda kao, gde si Kari, ja dok se, dok ga otkrijem koje, svi smo se promenili i tako. Ali svi imate... A ima i ova nova generacija se pojavljuje, prate me preko sporta, drago im je kad me vide i tako. E, kažete Kari, svi imate ovde nadimke. Da. Ajde, vi ispričate odakle to Kari. Pa evo ovde baš, evo, vidite ovu banderu. Dobro. To je naravno ta, tada je to bila ona drvena, ona u ona vremena. Dobro. I onda smo se mi iz grada vraćali, ono, u Pirotu su bili dve bioskopske sale, Iskra i Mladost. Aha. I onda je u ta vremena, naravno svi nismo imali prilike ili nismo mogli da dobijemo ulaznice. I ja sam bio jedan od sretnika koji je dobio ulaznicu za film u kome je bio glavni glumac i čuveni Harry Belafonte. I onda ja se sada vraćam. I ovde me svi čekaju, ovde na ulici, sad je asfaltirano to, sad je to malo i uređeno i tako. Svi oni meni čekaju, lampa je tu gore, to je sve kao u pozorištu i sad ja trebam da ispričam o filmu. I sad ona glava se pojavljuje, znate, ona je u filmu i tako dalje, uvod, sve ja to izglumim i onda kažem i glavne uloge Kari Belafonte. Onda se javi tu neki, nije Kari, nego je Hari. I od tada sam ja posta Kari. Da. A mnogo je lepa ta priča o tome kako odete u Beograd i čeznete za Pirotom i za rodnom kućom i vraćate se. Jel možete danas da se setite te emocije kad ste rešili da dosta je s Beogradom, vraćate se u Pirot, ovde je Jorgovan, tu je verovatno neki sto i pa, svi ručaju. Da, sećam se, pa ja sam pročitao knjigu. Pošto čitao je pisao. Yes. Ne, ovde, ovo je bila stara kuća, naravno, ovde je bio, ovde smo u stvari, evo baš tu negde, gde je ova, sad smo je malo isekli, doteruju nešto, sređuju. To je neka dunja. To je neka jabuka. A jabuka. To je kad se rodio Luka, moj unuk. Aha. I onda smo zasadili, sad za Freju, ova naša unuka, je planirano da se ovdje zasadi, kako se zove, taj lepi jorgovan. Divno. Bude kao... Nije bitno. Dobre. Uglavnom, ovdje je bio nedeljni ručak, jer je to bila stara kuća, ovdje je bio ulaz u kuhinju, trpezariju. Ovdje su spavaće sobe neke. E, tu je bilo, tu smo mi sedeli. Ono nedeljni ručak, avgust mjesec, 18. recimo, da kažemo. Ne, ja sam 18. augusta otišao, nisam izdržao ni 10 dana i vraćam se. Evo, tu se vraćam. Oni svi unesen zburazer, moj i mama i tata. Kaže, otkud ti sad, kao vi sad kad ste došli, otkud vi? I tako baš iznenađenje. Ja kažem, ma ne mogu više sta Beograd pustiti. Tata ono bio, ono što kažu, nije me do kraja nikada doživio, jer je stalno bio negde na putu, van kuće. On, emotivac, jedva dočekuje, ponovo sam se vratio, ponovo kao, ma šta ćeš pustiti tamo u Beograd? I ovde može košarka da se igra. Drugo, završio se ekonomsku školu, a Dragan Nikolić, legendarni direktor 1. maja, je bio njegov veliki prijatelj. Pa tamo ćemo te zaposliti i ono život, budućnost obezbeđena. I majka gleda, majka je bila uvek, kako se zove, racionalnije mnogo. I ona kaže, dobro, gde su ti stvari? Ja tu sam stavio negde te torbe, kofere, šta ja znam. Kaže, ajde, kaže, Sretene, ti idi na autobusku stanicu, kupi mu karte i sutra, taj je bio direktan autobus, 6.45, sećam se, ujutro rano, kupi mu karte i ti se, kažeš, sve to vraćaš nazad. Ja gledam, šta je ovo? Šta je ovo? Ona kaže, ja ću sad to da operem, ti se malo sredi, a ti Sretene i... Tako sam se ja, tako sam otišao u život. Poslala vas u svetski uspeh. Poslala me u svet. Donela odluku za mene. Ovdje su opet tu žene, tako se ranije živjelo. U Nikolčilog dolazili ove, pili kafe, ogovarali, pričali i tako dalje.
I ja u jednom momentu bio sam na, počeo sam da ide na, ovaj, nastavu Esperanta. Tada je, ne, stvarno. Esperanto, Esperanto, da. Tu u biblioteci u gradu i ovaj, tamo si mogao da učiš, naravno, sve jezike. Tada je bio ruski, nemački, francuski, koji je bio moj neki prvi jezik u školi. I ja se sada vraćam i pita mene mama, kako je bilo na Esperanto? Znaš, ja kažem, pa dobro, sve je bilo dobro, a ovi ne znaju šta je Esperanto. Aha. I onda mama njima objasni da je to jezik, međunarodni jezik. A onda oni kažu, pa što nisi Sveto, pa što, Dušanka, što ga nisi upisala da uči ove jezike normalne, kao francuski, engleski, šta je znam, nemački. Kaže, ovo je međunarodni, a moj Sveta će biti svetski čovjek. I zato, da mislite vi, to je živa istina. Pa to je fantastično. Ne, ali stvarno je živa istina. To što mama može da osjeti, to da, je, da. To je neverovatno. A, ono ne liči na onaj dud gde je visio. Ja ne znam još sam li ja postao svetski čovjek, ali sam putao po čitavom svetu. Tako. A, ja mislim da ste postali svetski čovjek. Međunarodni. Pa međunarodni. Međunarodni. Onaj koš tamo ne liči na koš koji ste nekad imali na dudu, da. Ali ajmo do koša ne može. Ovdje je bio dud. Ovdje, ako ja sad, ovdje je bio kod komšije. Dobro. Ovdje je Pera Stamenović, tadašnji igrač košarkaškog kluba ovdje, koji je bio naravno od mene stariji, on je u gimnaziji bio najbolji đak. Ovdje je bio jedan veliki dud, a ja sam ovdje i bila naša kuhinja ovdje. Dobro. I onda ja kroz prozor gledam i on ono kako se kaže koš od onog bureta. Mm-hmm. On je stavio na i ubacuje. Ubacuje, ubacuje i onda uzme knjigu, šeta od dozgo prema dole i uči. I mama kaže, pogledaj Perka, Sveto, pogledaj, kaže Perka. A ja u stvari ne gledam njega kako on uči, a ja gledam kako on ubaci. Meni je to bilo interesantnije. I onda, onda me on tu, ja prebacim preko, kako se zove, preko ograde, i onda on mene uči, ono, prvi šut, ulaz, korak i tako dalje. Jel ovaj koš uspomene na koš kod komšije? Pa jes, malo smo to, to je zbog Luke, ovog mog unuka, koji isto... Košarkaš. Košarkaš. Ima sad 15 godina, on igra u Minhenu, u Bayern Minhenu. I i sad šta? Tu smo napravili, tu dođemo pa se malo zezamo. Tu ima neki, tu ulazimo pa se, tamo imamo neki kao bazenčić. I dajte, da vidimo jesam li u formi. Opa. Tu mi, tu igramo, zezamo se, pravimo ove različite sa Lukom. Dođe i Marko, naravno. Ova sad druga unuka Freja i ona je mala i ona... Aha. Tako da, eto, to je to. Karijer, vas slušaju? Tu provodimo vreme. Taj podmlada koji se bavi košarkom, jel vas sluša? Sluša vaše savete trenerske, iskustva? U kom smislu? Pa ne znam, ono, uradi ovo, nemoj pa ja da uradiš ne, ja ono. Ja vidim da slušaju, da li čuju, ne znam. Slušala sam i na promociji knjige, a i u knjizi... Da li da držim i dalje? Držite, lepo vam stoji za kadar. Slušala sam košarkaša kako svedoče o tome da ste strogi, zahtevni, ali da ste uspevali da gradite s jedne strane autoritete, da ih gledate kao da su vaša deca. Ali kako je kad su stvarno vaša deca? Kako je bilo kad je Marko trenirao? Ja i Marko smo imali, ja sam bio trener reprezentacije Jugoslavije, a on je bio igrač reprezentacije Nemačke. Pa smo igrali jedan protiv drugog. Pa sam bio njegov trener u Albi, pa sam bio njegov trener u Rimu. Teško. Teško. Nije to lako. U Rimu, a i u Albi, imao sam veliku sreću zato što sam imao igrače koji su podržavali Marka. Uh-huh. Oni su ga podržavali, a ovi okolo, koji su oni koji svuda, kao i kod nas, i u čitavom svetu, ima oni koji brine tuđu brigu. Uh-huh. Tako. I onda zašto sin igra, on vjerovatno igra zato što je on, zašto je trener njegov otac i tako dalje. A igrači su stajali i po... ja sam, nije njemu bilo lako. Znači, što vi kažete, ja sam zahtevan, tražim puno, pa tražim i od njega puno. I ponekada je ispadalo baš ono, baš neka kritika koja
zaboli, a onda su spašavali te situacije, nekog konflikta ili velike nesreće, da tako kažem, igrači njegovi ili moji igrači koji su uvek bili tu između nas da bi se stvarala jedna pozitivna atmosfera, da bi mi mogli normalno da funkcionišemo. Tako da, ako imaš takvu okolinu oko toga, ja mislim da to može da bude i korisno. E sad, kad je unuk stasao da igra košarku, možda ćete da se ponašate kao vaš tata kad je bilo u pitanju procenjivanje Markove igre. Ima mnogo lepa priča kako deda brani unuka. Da, to je stvarno interesantno. To je bilo u Berlinu. Ja sam trenirao Albu, a Mutapčić, moj nekadašnji igrač i posle kolega i trener, Emir Mutapčić, igrao iz Jugoslavije, iz Bosne, i on je bio trener Marku u tom drugom timu gde su bili mladići. I mi sad odemo da gledamo tu utakmicu, završi se ta utakmica, idemo neko piće na večeru i tata je bio kod nas u gostu. I onda sedimo tu, trener i mi, i tata sluša sve i onda Muki sad kaže, pa jeste, ali Marko bi morao malo više da se vrati nazad ili neku primjeru. Pa onda diskutuje se ostalim igračima, pa opet Marko je kao mogao, a nije, recimo, ali nije to sad neka velika kritika, ali je otprilike negativno. Ale sve to sluša, naravno, i u neko doba on se okrene Mukiju, kad je po neki treći put on spomenuo Marka u nekom negativnom smislu, on kaže, Muki, kažem, i ti nisi bio neki naročiti igrač. Tako da Muki odmah prestao, više nije bilo nikakve diskusije. Posle ove emisije nek se čuvaju oni što će probati da kritikuju Luku. To... Bićemo kontrolisati situaciju. Ne sumnjam. Vi trenirate, šetate po keju kad ste ovde, idete na bazen. Hodam. Hodate, da. Nemam šetanje, brzo hodanje. Dobro, brzo hodanje. Sad ćemo da vidimo da li ja mogu da pratim vaš tempo i da li snimatelji mogu da prate. Put do svih tih destinacija u Pirotu nas vodi kroz lepu Novosadsku ulicu, pa još malo priče uz Novosadsku. Može. A sledeći put ću da vam donesem bolju loptu, stvarno. Izvinjavam se. Toliko o tome. Izvinjavam se. Kari, Novosadska ulica je nekako kao znamenje. Rođeni ste u stvari u Novom Sadu, a sa tri godine ste prešli u Pirot i odrasli u ulici koja se zove Novosadska. Da, to je onako baš, što vam kažu, neki koincidencija. Da. Ili slučaj. Mora da je bilo lepo odrastati u ulici koja je slepa, u kojoj se svi poznaju. Ništa, ovo sad, ja nisam ovde, inače mi zabranio ove automobile. Evo je maca tamo. Ona je glavna. Kad god dođem, ona me informiše tačno i onda kaže Kari, dajte ovo da uradimo, dajte ovo da, daj da asfaltiramo ovde, daj da asfaltiramo. Pa rekao, nisam ja gradonačelnik ovog grada, idite kod njega pa se žalite. Eto, to je ta ulica, mala, zatvorena, svi se znamo. Ali tad se poštovala ta institucija, komšija? Komšija... Mi smo, što ono kaže, živjeli u tom takozvanom trouglu. Škola, sport, komšiluk. I to je bilo naše kretanje. Naravno, odlazilo se ponekad u pozorište, odlazilo se u neki bioskop. Ovde se igralo, ovde se bavilo samo sportom. Mi smo ovde zimi, recimo, kad napada sneg u ona vremena, onda igramo hokej na snegu sa onim palicama. Polomimo i noge i ruke i tako. Dolazimo kući, kukanje i tako dalje. Tako da imali smo, to je isto vrlo ovako jedinstveno, mi smo sami formirali sportsko društvo Pionir se zvao. To je bio fudbalska ekipa odavde iz ove ulice, porodica Paunović, ja naravno, moj burazer, Toci, svi ovi odavde. I mi smo imali, uspeli smo da nakon toga sve te delove grada izmotivišemo, pa su oni počeli da prave svoje ulične timove i onda smo se takmičili.
Tu je dolazio, ako opšte bitno za tu priču, moj taj prvi trener, čuveni, legendarni Zvonimir Bičić, i on je bio u nekoj porodičnoj vezi sa familijom Živković i on je tu dolazio i mene je tu on praktično i otkrio. I naterao me da ne igram fudbal i bio najveći protivnik fudbala i osnivač, jedan od osnivača, naravno, košarke u Pirotu. I on me na neki način izmotivisao. Ja sam onda, kao kažem, odlučio se za košarku. Pa nije bilo ni teško da promenite tu priču o fudbalu, pošto postoji svedočenje o tome da ste izmigoljila vam se lopta kao golman u jednom trenutku. Pa jeste, to je tačno. I da ste preplakali. Ja sam, poraz. Ja sam bio golman Pirotskog Radničkog, pionirskog tima, naravno. Znači, to je nekih 13-14 godina, da tako kažem. I igrali smo na prvenstvu Srbije u Leskovcu. U finalu protiv Dubočice bilo je 2-2. Kiša razvaljuje, znam kao danas, centar šut sa desne strane, ja izađem, presečem loptu, uhvatim ja loptu i pošto su to bile kožne, ona mi zmigolji i uleti. Izgubimo 3-2. To je bilo od Leskovca do Pirota, svi smo plakali. I tu sam ja praktično završio fudbalsku karijeru. I u međuvremenu se ubacio, naravno, profesor, trener Zvonimir Mičić i baš u tom momentu kad je trebalo. Ali o njemu svedočite kao o čoveku koji vam je negde urezao način na koji ćete vi kasnije da postupate sa igračima. Pa jeste, zato što je on... To su bili, Tanja, to su bili ne samo on, takvih je bilo u Srbiji i naravno u Jugoslaviji, popriličan broj ljudi koji su stvarali košarku u malim mestima. Košarka, naravno, u ta vremena, košarka nije bila, imala tu popularnost koju danas ima. Čak što više, rukomet je bio daleko popularniji nego košarka. Prvi neki rezultati reprezentacije na prvenstvu Evrope u Beogradu, pa onda osvajanje prvenstva sveta sa Rankom u Ljubljani. To su neke godine, početak 60-ih, kraj 60-ih, početak 70-ih, kada jugoslovenska košarka počinje da, kao kažem, postiže rezultate, visoke rezultate, vrhunske rezultate na internacionalnoj sceni, na tim prvenstvima. I naravno, popularnost raste. Tako da, ali ja bih rekao da ta baza te naše košarke ipak se stvarala u manjim mestima i stvarali su upravo ljudi kao što je bio Zvonimir Mičić. Sad ste ispričali kako ste preplakali od Leskovca do Pirota. Da. A kasnije, kad su se dešavali neki porazi, jeste ih tako dramatično primali kad je košarka bila u pitanju? Da, sigurno. Svaki poraz je, naravno, ranije, naravno, to je kraj sveta. Znači, doživljavaš poraz kao i vi, verovatno, u nekom drugom smislu. Emotivno, nezadovoljan si sa sobom, nezadovoljan si sa drugim, žao ti je, ne možeš da spavaš, okrećeš se i tako dalje. Vera kaže, onda idi u drugu sobu, ajde, pusti, pa nije ti prvi put, a nije ni zadnji. Ali s vremenom, naravno, kao i sve u životu, sve više taj poraz doživljavaš kao proveru tvojih mogućnosti. Tako da ja mislim da sam ja u toj nekoj fazi kad spavam mnogo bolje, ali provodim duže vremena u analizi toga razloga zbog čega smo došli do neke izgubljene utakmice i nekog poraza i šta znam. Vidim i komšije imaju koš, znači ulica. Sportska familija. Idemo dalje na sledeće mesto. Moram da zaključim, Novosadska izgleda kao da se dobro primaju košarkaši, jer svako dvorište ima koš. Pa ima. Košarka je naš nacionalni brend. Yes. Ovde sam ja, što ono kažu, kao riba u vodi. Dobro.
To je apsolutno isti osjećaj, znači da ne preterujemo, ali apsolutno isti osjećaj kao što smo malo pre bili kod mene kući. A vi ste videli da ja stanujem. To je, znači, 300 metara od moje kuće je ovo igralište. Omladinski stadion. Ovde, tako, omladinski stadion. Znači, ovde, na ovom omladinskom stadionu, mi smo trenirali čitav dan. Znači, od jutra do mraka. Ja sad kažem, pa čekajte, ona najmodernija reč u današnjem tom sportu ili u životu je samopouzdanje. Kako gradi? Nema dovoljno samopouzdanja. Pa dođe prijatelj ovde, pa opali jedno 500 šuteva svaki dan, pa da vidiš kako će ti se samopouzdanje podići. Pa samopouzdanje se isto, niko nije rođen sa samopouzdanje se isto trenira. Dok ste ubacivali tako neumorno u koš ovde na ovom stadionu, jeste ikad mogli da sanjate da ćete jednom u životu postati zvanično jedan od najtrofejnijih trenera Evrope? Pa, dokle su išla maštanja u to vreme? Pa, ja nisam u stvari nikada ni želeo da budem trener. Mislim, nisam bio ja u tom svetu. Ja sam bio u svetu košarke, naravno, studirao sam ekonomiju, želeo sam da se bavim biznisom. To su neka vremena kada košarka nije biti trener, da, okej, ali ko je to sada budućnost trenera? Dobro. Moja isto supruga završila ekonomski fakultet, znači mi se bavimo tim poslom. Ja sam tako i počeo. Dok me tadašnji, u ona vremena, predsednik, pokojni, legendarni predsednik Bosne i Sarajeva, Ferit Bešlagić, jednostavno jednog dana došao i rekao ja hoću da ti budeš direktor kluba. Ajde, spoji biznis sa sportom. Ovo, to je za mene bilo kao da se ponovo rodio. U stvari, ja sam to želeo da radim. Želeo sam da to moje iskustvo i sporta i ta poznanstva i sve to, ja sam donosio reklame, odmah klubu sam donosio reklame. U smislu, radio sam, stvarno sam radio kao pravi direktor. I onda se to desilo, što se desilo da sam ja postao trener na silu, jer trener, naš trener Draško Prodanović, jedan fantastičan poznavalac košarke koji je dugo godina bio pomoćnik i Boše Tanjevića, on je jednostavno bilo je slabih rezultata nego što se od Bosne očekivalo. Njemu je to bilo previše, teo je da se ponovo vrati da radi sa mladima, da bude u klubu, naravno da ostane u košarci. I onda je Ferid zvao kod mene, došao i kaže, si našao trenera. Ja kažem, pa kako ti misliš da ja sad, pa ti si, kaže direktor, nađi trenera. I on mene ujutru zove, kaže, pa si našao trenera. Ja kažem, pa sam rekao juče. Kaže, dok ti si direktor, dok ne nađeš trenera, ti si trener. Tako sam ja postao trener. Voleli ste taj period života kad ste živeli? To mi je najbolji deo. Slušajte, ja sam nekako stvarno imao neku sreću da me pratila ta sreća, da sam napustio Partizan, otišao sam, svi su se vatili za glavu, gde ćeš tamo zima, šta će Sarajevo, ovo, ono. Ja upoznao sam naravno Veru tada, koja je sigurno, ne na neki način, nego na vrlo značajan način uticala da sam ja ostao i dalje u Sarajevo. Međutim, Sarajevo to je bio grad. To je bio grad, to je bilo multikulti, To je od 70. pa tamo do 80. do 87. kad sam ja otišao da budem trener nemačke reprezentacije, to je sve, to se pojavljuju svi ovi koji vi sada još uvijek ih slušamo, i Zdravka Čolića, i Belo Dugme, i Haris Đinović, i prvaci u futbalu u Sarajevo, prvaci Željničar u futbalu, rukometaši prvaci, moja Vera prvakinja sa Željničarom, Mladom Bosnom, sport, to sve cveta, dolaze olimpijski igre, 84. zimske olimpijske igre, kao šlag, kao jagoda na šlag, na sve ono što se dešavalo. I onda dođe ova tuga, ova... Rat. I tako. Nekoliko puta spominjate Veru, nekoga ko vas je pratio i podržavao u selidbama, u promenama života, u odlučivanjima koji klub, u svemu. Pa jeste, moram da vam kažem, Tanja, da je previše ne hvalimo, da se ne ubrzi. Dobro. Ali u tom našem
ajde tako kažem, u trenerskom poslu, nemoguće je praktično egzistirati ako nemaš tu podršku od supruge. Ona je verovatno, pošto se bavila sportom, mogla i da razume život trenera. Ona mi daje apsolutno veliku podršku i najveći je kritičar. Apsolutno najveći. Ja tako, kad nekada izgubim utakmicu, pa ja moram nekome da se požalim i odem, pa idemo negde, prošetamo, pa negde nešto da večeramo ili šta ja znam, ja kažem, zamisli ovog nekog igrača, ja sam ga doveo, dao sam mu šansu i dajem mu šansu svaki dan, a on ništa. Čak i bezobrazan. Kažem ja, ja sam tu pod nekim adrenalinom. Ljutim, oni ljut sam, jer smo izgubili utakmicu, a i na njega sam ljut. I ona sluša sve, naravno, trpi i u neko doba sastane i kaže, seća se, da je. Pa Pešiću, ona tako, pošto je zgodnije da, kao, kaže, jesi ti trener? Ja kažem, pa normalno sam trener, kako su to pitanja? Donosi odluke Pešiću. Pusti mi ovu, kaže, priču, sad ovde mi se žališ. Donosi odluke, daj mu šansu ili ga sklanja. Nemoj meni ovde se žališ. Ali Pešiću, velika je stvar imati tu vrstu podrške porodice, supruge koja ode na porođaj, a vi ste na utakmici, a oni vam čestitaju, a vi primate čestitke misleći zbog pobede. Tako je, to je istina. To ste pročitali verovatno negde. U knjizi. U knjizi. Da. Stvarno, kad vam se rodila čerka. To je živa istina. To je živa istina. 16. januara, ja kad sam došao u Barceloni, onda Samaran, koji je veliki navijač, on je, valjda neka knjiga bila, neka, ne znam, promocija, i ja sam tu došao kao gost i on preko dođe, pošto sam tek stigao, dođe da me pozdravi i da čestita i da poželi sve i kaže, opa, znam ja vas i tako dalje. Kažem, pa dobro, ali kaže on, znate ja odakle ja vas znam? Znam vas iz Sarajeva. Kako iz Sarajeva? Kaže, bio sam na utakmici kad ste igrali Bosna-Barcelona. On je bio tada, za vreme tih olimpijskih igara, mi smo igrali na Iliđi. Jer nismo mogli da igramo u Skenderiji, jer je bio zauzeto zbog olimpijskih igara. Kažem ja, a sećate se te utakmice? Kažem, sećam se. Mislim da ste vi dobili. Ja kažem, da, mi smo dobili. A znate li ko je to datum bio? Kažem, pa ne znam, tamo bilo u Olimpiji. 16. rekao januara. Kažem, kako se sećate? Znači, toliko vam je bila važna pobjeda protiv Barcelone, pa se sećate. I ja njemu kažem, ne, nego, posle utakmice, bilo čestitanja, mi smo se radovali, naravno, pobedili smo, mislim, mladi tim, pobedili smo Barsu, koja se bila vrhunski tim. I ja izađem iz dvorane, a direktor dvorane ti je bio neki Dragan Buha. Pamtim dobro, ima pamćenje. A sneg, ne vidim moj auto uopšte, ja sam imao nekog žutog golfa i tražim auto, ne mogu da nađem. Okrećem se, tražim, to je napadao u snegu, kao što znaju u Sarajevu, kao preko ovih tribina. Kaže, trči on, od tamo, iz one dvorane, Kari, čestitam ovo, ono. Peša, znaš, tako su mene zvali u Sarajevu, po Pešić, Peša, čestitam. Ja sam okrenuo, kažem, čestito si mi, šta ti je, si normalan i tako dalje. Ma jok me kaže, evo sad mi javljaju na telefon u kancelariji, dobio si čerku. 16. januara 84. Tamo zima, kad je bila olimpijske igre. I ja sad to mojim igračima, koji kao koč, eto, znaš, imam ja jedan problem. Pa koji problem? Pa eto, moja žena treba da se porodi, pa ja ne bi išao na ovu utakmicu i tako dalje. Kao, moram da budem sa njom, ne znamo, tu je došao je dan porođaja, pa ja bih voleo da ne idem, da se oslobodim. Ovi iz kluba, naravno, odmah kažu, pusti ga, ipak igrač treba bude sa porodicom i sa suprugom i tako dalje. A moja Vera uzme taksi, sedne u taksi, ode u bolnici na Košovo, porodi se, dobijemo čerku.
I saznate tek kad je neki fiksni telefon negde zazvonio. Da. Drugo vreme. Drugo vreme, da. E sad, za sve to i za sve zasluge i vaše i cele porodice i porodice koja zapravo trpi uz jednog takvog čoveka kao što ste vi, mislim da bi bilo pravedno ono što sam čula da se sprema, ali ne znam da li ste vi aminovali. Ovaj stadion je divan, ali zove se samo Omladinski. Ima li šanse, na primjer, da se zove Svetislav Pešić? Pa oni su, znam da je to, naravno, gradonačelnik je mene pitao šta ja mislim o tome. Ja sam rekao da sam ja počastvovan, da li mi to možemo da stavimo u postupak. Kažem, čim si me pitao šta sad to više ne zavisi od mene, od mene samo zavisilo da ja to prihvatim kao jedno veliko, kao kažem, ogromno priznanje. Ja jesam jedan od, kao kažem, poznatijih Piroćanaca i čovek iz sporta, ali Pirot, znate kako, ja jesam, ja sam uvek, ipak je ovo razgovor sa mnom, pa treba pričati o meni, je li tako? Naravno. Ja sam uvek, tražio taj balans između skromnosti i samopouzdanja. To mi je uvek neka bila, da budem dovoljno na zemlji, ali da znam ko sam. Tako da i to, taj predlog i to pitanje i to priznanje koje mi je gradonačelnik predložio, ja sam to naravno prihvatio, ali znam isto da je grad Pirot imao toliko sportista. Ja se uvek plašim da ja sad tu, da nekome ne oduzmem. Ali ako je sad to takva jedna odluka, verovatno su ljudi dobro razmislili pre nego što su me pitali. Ma ja bih jako voljela kad bismo mogli jednog dana da slikamo vašeg unuka kako ulazi na stadion Svetislav Pešić i ubacuje u koš. Ako smo počeli sa Dobar dan u Pirotu, ovaj nastavak je Dobar dan u Beogradu. Za kraj ovog našeg razgovora, kao nekakva rekapitulacija onoga o čemu smo razgovarali, da je bilo neosporno divnih trenutaka u vašoj karijeri, ali i nekih teških trenutaka u životu, zbog čega je, da kažem, i porodica i privatni život trpeo, pa niste bili tu kad vam se supruga porađala, deca su se selila u Nemačku, sin nije znao nemački jezik, upisivao se u gimnaziju, ćerka je šetala kroz stan u kome je bilo 20, što vaših prijatelja, što rođaka koji su bili izbeglice iz Sarajeva u tom trenutku. I sad sve to s jedne strane gde ste imali podršku porodice, ali nije bilo lako. I s druge strane svi ovi uspesi i ljubav prema košarci, da vam sad da neko onu rečenicu što vole, da mi je sad ova pamet i ono vreme, jel biste išli istim putem? Ja moju familiju ne bi dao za nikoga. To je jedino što na svetu ne bi menjao. I nekako uvek imam, kako ga kažem, i kad me Saša zvao, ajde da ponovo budeš trener reprezentacije, ta strast za košarku i tako kažem kod mene još uvek je prisutna i tada je bila prisutna, ali ja sam rekao pa dobro, u redu, ali kad ću ja malo više vremena da budem sa familijom. I onda to je već u moje familije verovatno i navika, oni su se i navikli da ja ne budem tu. Ne verujem da im drago što nisam tu, ali su se navikli da budem tu. I onda naveče me zove Marko i kaže, čujem da Saša je bio sa tobom ili dolazi da bude sa tobom. Kažem ja, pa dobro, pa šta? Kaže on, pa čekaj, jel dolazi da budeš trener reprezentacije? Pa rekao, jeste, verovatno zbog toga. Kaže Marko, pa šta ti čekaš? Ja sad kažem, znači, ili vam ne trebam, ili me i dalje podržavate. Tako da,
Jedino što ne bi na kraju ovog, da odgovorim na ovo pitanje, da li bi menio nešto u onome što sam? Pa verovatno da, sigurno, da imam posla, ali familiju ne bi menio. Kakav lep kraj razgovora. Ja u stvari za sam kraj želim da vam poželim nešto što vi obično govorite, a tiče se uspeha naše reprezentacije. Mislit ćemo svi, uvek je bolje pobediti nego izgubiti. Ja mislim dva puta. Hvala vam puno, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala i meni veliko zadovoljstvo. Hvala, Tanja.